Šest mladih Romkinja kroz praksu uče o tretmanima lica, šminkanju, nadogradnji noktiju, depilaciji i relaksacionoj masaži u kozmetičkom salonu Luminica. Obuke su deo projekta Korak do posla. Ovaj projekat je nešto toliko dobro urađen, jer prvo one su imale materijal da rade. Nije to samo znači pokazivanje, da one gledaju kako ja radim, nego one su uključene direktno u rad. Ja mogu da potpišem da svaka od njih, čim se završi ova obuka, spremne su u bilo koji salon da rade, a spremne su i da otvore same, samostalno. Polaznice su dobro savladale i teorijski deo obuke, kaže dr. Dragana Jovanović. Puno medicinskih struktura koje su potrebne da budu upućene, da bi kasnije naravno sa svojim koleginicama kada govore o raznim dermatološkim problemima koji mogu da se rade u okviru kozmetičkih tretmana, da budu upućene i da znaju da se snađu u takvim situacijama, da znaju pojedine nazive medicinske. Edukacije Romkinja i njihovo osposobljavanje za poslove tražene na tržištu rada osnovni je cilj projekta. Završila sam osnovnu školu, posle toga završila sam jednu obuku za manikira i pedikira. Tako da kada sam dobila poziv za ovu obuku, to je bilo super zato što sam se ovim svime nadogradila. Tako da naučila sam dosta ovde u ovom poslu. U planu mi je da otvorim nešto svoje. Za mene ovaj projekat jako mnogo znači jer ja sam ovde od malena. Komšinica sam tu od preko puta. Imala sam jako veliku želju da uđem ja u ovaj salon, da počnem ja da radim nešto što se ovde radi. Završila sam samo osnovnu školu, do sad nisam ništa radila, jer nemamo prilike preko biroa da idemo na obuku za kozmetičara i iz tih razloga mi znači ovaj projekat. Šta planiraš dalje? Pa planiram ako uspem da se zaposlim u nekom salonu, ako ne onda počinjem nešto sama da radim. Kroz projekat Korak do posla još 17 Romkinja obavlja stručnu praksu kod lokalnih partnera. Projekat Znanjem do posla vredan je više od 15 miliona švajcarskih franaka.